Dobar dan svima i pozdrav iz ICT Hub Playgrounda. Ja sam Milica Pićurić i imam čast da vodim Mastermind program u Srpskoj asocijaciji menadžera. Danas sam imala priliku da predstavim plan za treći ciklus ovog sjajnog programa pred publikom od 20 zainteresovanih članova. Skoro svi prisutni su potvrdili učešće i ja bih htela da iskoristim ovu priliku da vas pozovem da se i vi prijavite, jer sam sigurna da ćete ostvariti velike benefite od programa, ali i takođe poboljšati iskustvo drugih polaznika. Hteli bismo da formiramo što više grupa koje će članovi sami voditi. Svaka grupa će imati određenog fasilitatora koji će takođe biti i član grupe. Fasilitatori, kao i svi ostali polaznici, će imati priliku da prisustvuju obuci u kojoj će naučiti da vode ovu vrstu sastanka, da vežbaju aktivno slušanje i da postavljaju pitanja koje podstiču razmišljanje i aktivnu participaciju svih članova. Koje beneficije možete da očekujete učešćem u ovoj grupi? Jedna je prilika da radite na svojoj firmi umesto samo u njoj. Druga je da ćete steći bolju sliku sebe i svoje firme, kao i prijateljstvo i razumevanje ostalih članova. Imaćete jedinstvene perspektive i imaćete benefit od akumuliranog iskustva i kolektivne inteligencije. Takođe ćete imati priliku da činite jedno dobro delo i da stičete ličnu odgovornost u osvajanju rezultata koje su potrebne za prosperitet vaše firme. Koje su osnovna pravila Mastermindsama? To je da se prisustuje svakom sastanku tokom celog sastanka, aktivna participacija i slušanje, konstruktivni feedback i pozitivan stav. I feedback će biti u vidu postavljanja pitanja ili davanja primjera ličnog iskustva. Ne upadati drugima u reč i konciznost komentara. Šta je bitno da znate? Sastanci traju između 2 i 3 sata. Vi kao članovi ćete sami odlučivati kojim danima ćete se sastajati i koliko često. Optimalno je svake 2-3 nedelje. Fasilitator će takođe biti član grupe, će voditi logistiku sastanka, kao i raspored prezentacija, dostupnost članova, traženje feedbacka nakon svakog sastanka kroz upitnik. Grupa će se sastajati tokom cele godine, od aprila do decembra, sa letnjom pauzom i grupa će takođe imati izbor da nastavi istu sastavu u 2020. ili da uđe u nove grupe. Ako ste zainteresovani, molim vas kliknite link u ovom postu i popunite anketu kojom potvrđujete učešće. Hvala!